Poštovani prijatelji, poštovani mediji, evo ovdje smo danas da održimo još jednu konferenciju za novinare, odnosno konferenciju za medije. Zahvaljujem se televiziji Kopernikus iz Jagodine koja nas je danas ispoštovala i došla da odradimo jednu u nizu konferenciju za novinare. Veoma velika stvar i važna stvar za svako mesto, svaku opštinu, svaki grad jeste da ljudi koji su sastavni deo opštine, odnosno tog mesta u kome živimo, znaju šta se dešava i da se apsolutno zna šta je sve lokalna vlast uradila za vreme svog mandata, šta je sve uradila da ljudima bude bolje, šta je sve uradilo da u ovom slučaju, pa nadalje govorit ću o svojim stanovnicima, šta smo sve uradili da Lepčanima bude bolje, da naši ljudi koji žive na selu, koji žive u Rekovcu, kao centralnom mestu bude bolje, tako da u jednoj 15-minutnoj ovoj konferenciji koju ću imati danas, ja ću na neki način deo toga ispričati, a već i na prošloj konferenciji koju smo držali kada je televizija Kanal M bila na vašem mestu i tu umjesto vas, počeli smo da pričamo, danas ćemo nastaviti i tako ćemo ići stalno, jer Srpska napredna stranka na čelu opštine Rekovac je od 2016. godine, tačnije od 29. juna 2016. godine. Mi smo na vlasti tada nasledili Socijalističku partiju Srbije. Što se tiče našeg odnosa sa ostalim partijama, možemo se zaista pohvaliti da je taj odnos zaista dobar. U početku kada smo došli na vlast bilo je određenih problema jer bivša vlast naravno da nije htjela sa radošću prihvatiti da nije više deo ovoj vlasti. Međutim, vremenom Srpska napredna stranka, poštovajući principe svog predsjednika gospodina Aleksandra Vučića, trudila se da sa svima ima dobro odnose, bilo da su oni deo vladajuće koalicije ili ne, tako da smo mi vremenom zaista dosegli jedan nivo gde smo shvatili da je opština Rekovac veoma mala, gde smo shvatili da svi moramo zajedničkim snagama da radimo kako bi našim ljudima bilo što bolje i kako bi kada dođu izbori i kada se dođe vreme glasanja da ljudi znaju koga glasaju i da jednostavno sa voljom izlaze na izbore, a ne možda recimo na silu kao što se možda dešavalo 10-15 godina unazad. Ono što je za nas veoma bitno jeste to da smo mi, kažem, zadovoljni rezultatima koje smo radili od 2016. godine do danas. Koliko god to osporavali drugim, i za nas su rezultati, i za nas su papiri koji nisu lažirani ni najmanje, papiri koji su ispravni, papiri koji sve pokazuju kako od finansijskog stanja, tako i od stvari koje smo radili, jer sve stvari koje smo radili mi ne možemo sutra dan nakon završetka vlasti odneti sa sobom, već će to ostati i za nas. Krenuo sam da pričam o nekoj dobroj saradnji sa svim političkim partijama. Zaista imamo jednu lepu saradnju sa svim partijama, sa Jedinstvenom Srbijom kao deo koalicije, ali i sa Socijalističkom partijom koja nije sastavni deo koalicije, već je opozicija, ali zaista meni je to bio cilj da jednostavno svi imamo neke dobre odnose, a da ti dobri odnosi samo služe da opština Rekovac i svi njeni građani budu u što boljem položaju i da jednostavno radimo i da svi mi budemo u službi građana. Kažem, 2006. godine došli smo na vlast, sve što budem rekao nikako nije kritika prema Socijalističkoj partiji Srbije, jednostavno ljudi su radili kako su najbolje znali, kako su umeli, radili su uslovima koji su imali. Nakon, dakle, našeg dolaska, mi smo zatekli jednu finansijsku situaciju koja zaista je bila nikako na nekom zavidnom nivou. Oko 90 miliona je bio dug samo opštinske uprave, gde je danas taj dug je ispod 20 miliona dinara, odgovorno tvrdim. Zatekli smo preduzeća koje su bila na veoma lošem nivou, zatekli smo tri preduzeća koje su napravljene od jednog preduzeća, dakle Glaveja kao komunalno preduzeće, Drumski prevoz kao drugo i Kamenom kao treće preduzeće, dakle to su tri novonastala preduzeća u tom periodu, a da glavno preduzeće Mermer nije ugašeno, tako da dakle imali smo problem sa jednom situacijom da smo dobili tri nova preduzeća, a jedno matično nije ugašeno, tako da nas je tu čekao veliki posao. Imali smo 9 radnika koji su bili zatočenici celokupnog procesa, nisu bili ni tamo ni ovamo, odnosno bili su sastavni deo Mermera.
tamo im je išao radni staž, nije se ništa radilo, nisu išli na posao, znači jedna haotična stvar gde nas je zaista čekalo brzo rešenje kako bismo i tim ljudima pomogli, ali kako bi apsolutno i opštinu rasteretili, jer jednostavno tu stvar, opština Rekovac je osnivač tih preduzeća i svaka dugovanja bi sigurno opština Rekovac morala da preuzme na sebe, a preuzimanje bilo kojih dugovanja je zaista velika opasna stvar za jednu malu opštinu poput Rekovca. Brzo smo delovali i uspjeli da, dakle, preduzeće koje apsolutno ne postoji, preduzeće koje je podeljeno na tri dela, ali postoji na papiru, vrlo brzo smo ušli u likvidaciju da bi privredni sud likvidaciju preimenovao, odnosno likvidacijni upravnik preimenovao u stečaj, tako da smo mi 9 radnika prebacili na biro, njima omogućili da imaju knjižicu, da imaju određene bar beneficije, a država im je spojila određen deo staža, tako da to smatram jedna od većih stvari koje smo radili za naročito te ljude, ali uspjeli smo da uradimo zakonski da jednu firmu, dakle, ide se na to da se ugasi taj Merber koji inače postao jao ranije, a da ove tri firme krenu da rade onako kako treba. Radimo na zaista stabilizaciji tih preduzeća, nijedno preduzeće nije u najboljem nivou, nije u najboljem stanju, međutim, ono što je bitno, sem kamenoloma, ova dva preduzeća nemaju velika dugovanja, tako da uz pomoć opštine i uz pomoć onoga što oni rade za opštinu, drumski prevoz kao i komunalno preduzeće Glaveja za sada funkcionišu. Kamenolom izuzetno dobro radi, međutim Kamenolom jedino što je uspio za ove tri godine je da vrati 28 zarada koje se dugovalo radnicima, sad su te zarade ispod 7-8 im se duguje, dakle 20 zarada je uspjelo da se vrati, međutim na račun taj negde se je povećao dugovanje, tako da nije se nešto mnogo napredovalo što se tiče duga Kamenoloma, ali ono što je bitno, radnici rade, imamo dosta kupaca, sada put koji se upravo u našem okruženju pravi od Čičevca prema Preljini, zaista materijal će se uzimati sve iz naše kamenoloma i mi imamo već neke ugovore koje smo potpisali i smatram da će ti ugovori smanjiti deo duga koji se zaista za sada duguje. Ono što smo mi zaista radili jeste to da smo radili na školstvu, radili smo na zdravstvu, radili smo na infrastrukturnim radovima kako u selima, tako i u samom opštinskom mestu Rekovac. Imali smo neko mišljenje da Rekovac i dalje je to mišljenje, da Rekovac zaista mora biti reprezentativno mesto, da Rekovac mora biti jedno opštinsko mesto gde kada bilo ko dođe bude zadovoljan, vidi da je Rekovac jedno malo mesto, ali da je Rekovac zaista da se ulaže i da je to već nije neko mesto od koga se ljudi samo sele, nego da će to biti opština gde će se ljudi vraćati. Dakle, radili smo mnogobrojne infrastrukturne radove, u Rekovcu smo asfaltirali veliki broj ulica, asfaltirali smo put do groblja, asfaltirali smo mnogi ulice koje su u Rekovcu do tada bile neasfaltirane, a koje su zaista bile u lošem stanju. Uradili smo trotoar i parking mesto u centru u Rekovcu, zahvaljujući ministarstvu za lokalnu samoupravu i državnu upravu, tako da to su neke stvari koje smo zaista radili i koje su dobre. Uradili smo zonu škole u Rekovcu i na taj način povećali bezbednost saobraćaja, odnosno bezbednost kako saobraćaja, ali i bezbednost učesnika u saobraćaju. Zatim uradili smo teren za male sportove, odnosno pre svega za mali fudbal koji pripada srednjoj školi. Uradili smo mnogo toga kako za Rekovac, tako i za sela. Od 2006. godine na ovamo mi svake godine radimo na uređenju atarskih puteva kao i seoskih puteva. Ove godine smo akcenat dali na kopanje kanala jer upravo su ti kanali jedino ono što štiti sve te puteve i omogućava da puteve budu što bolji. Dakle, kažem, radili smo na stabilizaciji školstva, zaista od 2006. godine kada smo došli, zatekli smo velike dugovanja škola, pre svega u smislu jubilarnih nagrada, zatim velike dugovanja što se tiče osiguranja, velike dugovanja što se tiče struje. Polako smo krenuli u rešavanje tih problema, krenuli smo sa određenim reprogramima, sa određenim domaćinskim poslovanjem i postupanjem prema svim dugovanjima i na taj način zaista školstvo smo sad doveli u zaista jedno
jedno mirno stanje, malo se već, sada već jubilarna nagrada ide redovno, kako kome dođe tako se isplaćuje, veliki problem smo imali sa putnim troškovima, to smo rešili, sada se putne troškovi ne duguju. Ne bismo uspjeli u tome da nemamo veliku podršku gospodina Aleksandra Vučića kao predsjednika države, ali i kao predsjednika naše stranke, jer su sve tri godine unazad imali razumevanja za nas kako u prolaženju određenih projekata kada smo konkurisali, ali i u financijskoj pomoći koju nam je pružao. Krajem 2006. godine smo dobili 10 miliona, zatim krajem 2017-20, da bi smo krajem prošle godine dobili 15 miliona, što su za nas zaista velike pare, a mi smo te pare iskoristili na pravi način i vraćali dugove, tako da sada opština Rekovac ima male dugove, kažem, mi smo 20 miliona, što je to možda smešno, 20 miliona imaju firme dugovanja, a kamo li opština, a ukoliko ovako nastavimo, a nema razloga da ne nastavimo i da imamo ovako dobru saradnju sa vrhom države, sigurni smo da će Rekovac biti mesto u kome će svi dolaziti i kome će se broj stanovnika povećavati. Ono što smo mi se trudili da uradimo za opštinu Rekovac jeste već odmah 2017. godine uspeli smo da dovedemo firmu Cvetex, koja trenutno zapošljava 40 žena, dakle to je 40 radnika koja Rekovac nije zapamtio recimo 10-15 godina unazad, nije se desilo da je bilo veći broj zapošljavanja. Te žene su zaista zadovoljne, to je 40 novih radnih mesta, 40 porodice koje je dobilo novo primanje. Sve te žene, kažem, su izuzetno zadovoljne, rade svoj posao, koliko rade, toliko zarade, tako da smo mi zaista presretni sa tom firmom, ta firma očekuje da se širi, vidjet ćemo da im pomognemo što se tiče mesta gde će se oni širiti. Najvažnija stvar koja se desila u opštini Rekovac jeste kupovina fabrike kablova. Tu fabriku je kupio čovek odavde, dakle gospodin Zoran Vulović, vlasnik Vulović Transporta. Fabrika se dole renovira, radi se punom parom, očekuje se veliki investitor koji će zaposliti 300 radnika, 200-300 radnika, za ovo što vam rekao, znači mnogo, znači će nam mnogo, dakle, nova radna mesta i već polako ali sigurno se i među mladim ljudima u Rekovcu osjeća neka pozitivna atmosfera, a to je da željni iščekuju da neko dođe, da otvori nešto i da jednostavno oni imaju mesto gde će raditi. Vrlo brzo nas očekuje otvaranje još jedne firme koja proizvodi uličnu rasvetu, ona će zaposliti 50 radnika do kraja godine, 50 radnika za opštinu Rekovac zaista mnogo znači, tako da mi na svim poljima se trudimo da opština Rekovac bude ono što je bilo ranije i da opština za opštinu Rekovac se zna. Opština Rekovac je dugovala mnogo za neisplaćene, a stopljene brakove, zatim dugovalo se za porodilje, jedno vreme se zaista dosta dugovalo, ali kažem, polako li sigurno sve smo to uspeli, više nikome ne dugujemo, opština Rekovac je odlukom Skupštine, donela odluku da svako dete koje se rodi dobije 100.000 dinara, bilo da je prvo ili peto. Zaista pokušavamo na svaki način da mlade ljude ostavimo ovde, a veoma smo blizu donošenja odluka dok se ne stvore nova radna mesta, da sve majke koje imaju dvoje, troje dece koje nemaju radna mesta, da imaju određeno primanje u toku mesec dana i da recimo da imaju primanje do punoletstva punog deteta, tako da na taj način moramo pomoći našim mladim ljudima. Naši ljudi su izuzetno vredni, svi sa nestrpljenjem očekujemo investitora koji će doći, tako da za Rekovac očekuje zaista lepe stvari i nova radna mesta. Ja se nadam ne samo da ćemo zaustaviti negativan trend odlaženja ljudi iz Rekovca koji je već 20 godina apsolutno u ekspanziji, nego da ćemo dočekati trenutak kada će se ljudi vraćati, jer kada proradi fabrika bilo koje namene, zaista smo tu sigurni da ćemo odraditi ono što je prava stvar, a to je da se ljudi vraćaju i da broj stanovnika u Rekovcu bude što veći. Ono čime se mi zaista ponosimo, što smo isto radili, jeste stabilizacija zdravstva. Dom zdravlja Rekovac ima blizu 50 miliona duga, da bi sada odlukom države koja je tražila da se
uradi presek, da se vidi koliko dom zdravlja duguje. Od 2016. godine pa na ovamo, opština Rekovac mesečno izdaje pola miliona na vraćanje dugova, odnosno to je plaćanje lekova koje nekad se nenamenski trošilo i nažalost dugovi su se povećavali. Tu smo smanjili po izveštaju revizora, trenutni dug doma zdravlja 22 miliona, dakle 30 miliona je samo u zdravstvo vraćeno, škole su preporođene, školama su vratili dugovi, nedugovima, dakle putne troškove, nedugovi su jubilarne nagrade, nijedna škola nije u blokadi, sve nekako treba. Ono što sam se ja nekada plašao, kada god bi došao na posao, gledao bih izvod, taj trend i dalje se nastavlja, uvek gledam izvod koliko para imam, ali mogu sada sa sigurnošću reći da neke račune plaćamo i pre 45. dana, jer zaista financije smo zaista stabilizovali. Ne bi to uspjeli da stabilizujemo da nije pomoć predsednika države, ja se zaista njemu zahvaljujem. Ljudi u Leču ne znaju pravu situaciju, ne znaju kako funkcioniše opština, ja zaista se trudim da sam stalno sa ljudima, nijedan rad, nijedan posao u bilo kom selu nije prošao bez mog obilaska, nije prošao bez obilaska nekog iz kabineta, nekog iz Srpske napredne stranke, jer jednostavno kada vodite državu, kao što vodi predsednik, ili kada mi u ovom slučaju vodimo opštinu, kako je Rekovac, koliko god je ona mala, zaista imate jednu obavezu prema ljudima, jer ne možete biti srećni ako ste samo vi zadovoljni, ako vam narod nije zadovoljan. Mi smo pre svega poljoprivredni kraj, poljoprivredni stočarski kraj, naši ljudi žive od poljoprivrede, sve dok ne dođe do ovog otvaranja većeg broja radnih mesta. Život poljoprivrede, nažalost, svedoci smo da poslednjih godina imamo problem sa elementarnim nepogodama, koliko god da naši strelci pucaju, da se trude, da se razbiju oblaci. U zadnje dve godine zaista smo imali veće štete što se tiče tih elementarnih nepogoda. Na sanaciji, a pre svega na prenapređenju problema što se tiče izlivanja naše reke Dunavke koje protiče kroz Rekovac, zaista imamo dobru saradnju sa Srbija vodama, tako da se ja i ovom prilikom javno zahvaljujem direktoru Puzoviću koji ima za nas razumevanje. U to u planu za 2019. godine stavljeni su vodotokovi drugog reda što se tiče opštine Rekovac u vrednosti od 5 miliona i ti radovi će se raditi upravo ovih dana u Opariću i Beočiću, dakle širit će se i čistit će se rečno korito. Te radove apsolutno u celosti finansira javno preduzeće Srbija vode, a u pregovorima smo da nam se pomogne da ovde reku Dunavku apsolutno rešimo njen problem izlivanja, a to je kada bi smo proširili malo, recimo jedno 2 metra i kada bi 1 metar digli sa strane, tako da bi smo mi sigurno na taj način predupredili i prevenirali izlivanje reke Dunavke koje nažalost kada god bude većih padavina dan, dva u kontinuitetu, imamo problem sa vodama koje su bujične, koje nam dolaze iz sela Dulene, inače Kragujevačka opština, i tom prilikom zaista Rekovac je ugrožen i u velikom smo problemu. Rešavanjem tih problema rešit ćemo još jedan veliki problem u nizu za opštinu Rekovac, pre svega za stanovnike Rekovca, i ja sam ubeđen da ćemo do kraja godine, a najkasnije na proleće sledeće godine, rešiti i taj problem korita reke Dulenke i da ćemo zaista imati jedne odlične uslove i da nemamo velike brige kada nastane, kada dođe do većih padavina. Dakle, uradili smo mnogo toga, asfaltirali smo ne samo u Rekovcu, asfaltirali smo u Tečiću kilometar i 300, odradili smo jedan istorijski projekat, da se ne ponavljam, to sam na prethodnoj konferenciji rekao, a to je asfaltiranje puta Županjevac između dva sela Županjevca i Nadalje u dužini od 2,9 km i 700 metara kroz selo Nadalje. Inače, to su prvi metri asfalta između ta dva sela kao i u Nadalju. Da ne kažem da su ljudi u 21. veku dobili asfalt,
Zaista, to su neke stvari koje smo mi obećavali 2016. godine, obećavali sa zemljom, ali smo verovali u našeg predsednika, verovali u našeg predsednika Aleksandra Vučića i zaista, mala smo opština, smatram da nismo dosadni, smatram da ne tražimo puno, ali kad god smo tražili i obratili se za pomoć, mi smo pomoć dobili. Osim toga, i kada se ne obratimo, pomoć stigne i bez obraćanja, jer zaista predsednik je neko ko vodi odličnu spoljnu politiku, ali vodi i odličnu unutrašnju politiku i zaista brine da se ne rade samo radovi u velikim gradovima ili recimo što je ranije bilo primjera da se govori Srbija do Bubanj potoka i to je to. Ne, dakle mi smo najbolji primjeri da se radi u Rekovcu kao jednoj maloj opštini i kao i u svi većim gradovima, ogromno veći gradovi, veće investicije, manje opštine, manje investicije i to je to. Mnoge smo radove radili, dakle što se tiče školstva, prošle godine smo zajedno sa Ministarstvom za demografiju i populacionu politiku odradili projekte gde smo 10 mladim bračnim parovima dodelili plastenike, to su plastenici najnove generacije, 20 puta 8 metara, gde oni su zasadili kulturu koju su oni hteli, bilo cveće ili neku poljoprivrednu kulturu, paradajz, papriku, što su procenili, zaista već imaju prve rodove u tim plastenicima, veoma su zadovoljni, već subiraju prvi novci od toga, tako da zaista pogodili smo projekat, tih 10 mladih parova je zaista zadovoljno i ako bih mogao sledeće godine da biram koji ću projekat uraditi, ponovio bih jer zaista je bilo veliki odaziv, žao mi je ljudi koji nisu mogli da dobiju jer smo imali da to budu mladi bračni parovi, da imaju više dece, jednostavno da jednostavno pospešimo i na taj način sa tim plastenicima po nekoj matematici koju smo mi odradili, a polako, ali sigurno i sada mlačni bračni parovi podlače crtu, apsolutno prinosi će biti u visini jedne plate za godinu dana, tako da eto, tako da smo uspjeli na indirektan način da mlade bračne parovima omogućimo neku zaradu. Ono što sledeće ćemo nastaviti, pričat ćemo na sledećoj konferenciji o mnogobrojnim radovima koje smo radili, kako jedan veliki kanal u Tečiću, zatim most u Ratkoviću, ogromne radove koje smo radili u selu Ratkoviću posle 10-15 godina gde buldožer nije ušao, dakle postavili su sela gde zaista se nije radilo, tu smo sada radile, nastavit ćemo da pričamo o svim tim radovima, a ja ću samo na kraju da se okrenem i da u ime celog našeg opštinskog odbora Rekovac dam jednu veliku podršku gospodinu Aleksandru Vučiću, našem predsedniku, na svem onome što radi. Svedoci smo njegovog autorskog teksta pre 2-3 dana koje on napisao i koje sa kim je izašao javnost, dakle vidimo da imamo problem sa ljudima koji ne vole Srbiju, imamo problem sa ljudima koji su prodali sve što su mogli da prodaju, uništili našu zemlju, doveli je do, slobodno mogu reći, ruba egzistencije i zaista pojavio se Aleksandar Vučić, pojavio se čovek koji voli Srbiju, koji radi za Srbiju, nikad više investicija, nikad više autoputeva, nikad više novih škola, nikad više, zaboravio se da kažem, saradnju sa Kancelarijom za javno ulaganje, gde smo završili projekat za rekonstrukciju vodovodne mreže, gde će nas Kancelarija finansirati sledeće godine. Taj projekat je sigurno vredan 1,5 miliona evra. Dakle, rekonstrukcija celokupne vodovodne mreže, vodovodne cevi su naše azbestne, to još uvek mislim da smo možda jedina opština koja to koristi, to je strašno. Dakle, mislili smo i na to, uz pomoć odlična saradnja sa Putevima Srbije, sledećeg godina se očekuje nov most, dakle, kada stavimo, a to ću raditi sledećeg godina, 2016. godina, kako izgleda samo Rekovac, kako izgleda danas, vidjet će se ogromna razlika, vidjet ćemo po selima šta smo radili, apsolutno velike stvari, može bolje, moglo je bolje i uvek mora bolje, ali kažem, ono što smo mi radili, a odgovorno tvrdim, sve što smo radili i sve ono što je dobro i sve što je loše, kriva je Napredna stranka, po znacima navoda kriva, odnosno odgovorna, i ja se zaista time ponosim i naša Srpska napredna stranka i centrala naše stranke zaista mogu biti ponosni na nas.
od šefa gospodina Darka Glišića, od predsednika Aleksandra Vučića, preko našeg koordinatora Aleksandra Jokića, zaista se trudimo da odgovorimo na svake obaveze stranke, da se trudimo da ne brukamo stranku, da radimo za stranku i nadam se da su oni zadovoljni. Uvek može bolje, mi ćemo se truditi da bude bolje. Mala opština, svi traže, svima je neophodna pomoć, ali mi se zaista trudimo da bude kako treba. Imaćemo dosta još konferencije i priče o tome šta smo još uradili i na kraju samo da dovršimo ono što sam počeo. Dakle, opštinski odbor Srpske napredne stranke iz Rekovca daje apsolutnu podršku gospodinu Aleksandru Vučiću, da Istra u svojoj mirnoj i pametnoj politici koju vodi, zahvaljujući njemu nije bilo nemira na Kosovu, nije bilo nemira koji su mogli da eskaliraju u bilo kom delu, sve zahvaljujući njemu, jer on vodi zaista jednu mirnu politiku, mirnu i miroljubivu politiku. Ja se nadam i mi ga zaista podržavamo u tome da će uspeti u svemu tome do kraja i zaista apelujemo da ne obraća pažnju na ljude koji ne vole Srbiju, kako on rekao, i apsolutno tomu pravo, da ne obraća pažnju na ljude koji su uništili Srbiju, da ne obraća pažnju na ljude koji pričaju i pucaju praznim mecima, jer jednostavno nemaju na osnovu čega da nešto da kažu. To su ljudi koji su samo obezbedili svoju egzistenciju, svoje porodice, a apsolutno nisu obraćali na ovaj običan narod koji živi, kažem, i ispod Bubanj potoka. Hvala Bogu, došao je Aleksandar Vučić od 2014. godine kako je postao premijer, pa na ovamo je od 2016. kao predsednik, odnosno 17. kao predsednik. Zaista jedna mirna luka naše zemlje, nadam se da će biti sve bolje. Kada je u opštini Rekovac, koja je mala, kada su penzioneri zadovoljni, verujem da su penzioneri svuda zadovoljni, školstvo prima plate, redovno, policija, tako da su to sve stvari koje izuzetno dobro funkcionišu. Da ne pričam koliko je Aleksandar Vučić uradio na planu vojske, koliko smo sada jači nego ranije, tako da su to neke stvari. Ja mi zaista apelujemo, ja kao poverenik Srpske napredne stranke i predsednik opštine Rekovac, a u ime celog opštinskog odbora, zaista šaljemo punu podršku gospodinu Aleksandru Vučiću, punu podršku da izdrži, da ne obraća pažnju na loše ljude. Zaista je teško izdržati kada vam neko loše priča o vašoj porodici, kao što pričaju o porodici predsednika. Sve to treba izdržati, a naš predsednik je jak i mi verujemo u njega, a mi smo tu da ga podržamo u svemu što vam bude rekao, jer sve što do sada rekao bilo na pravom mestu, nijedan pogrešan korak on nije uradio. Mi se zaista ponosimo njime, a našto mi predsednici pokušavamo da ga kopiramo svemu tome i da ga jednostavno, da mu bar ne smetamo, ako ne možemo mnogo da mu pomognemo, da mu bar ne smetamo i da smo tu uvek za njega sve što zatreba, jer on je jedini čovek koji izlači Srbiju i na pravi put, koji vodi, još jednom pominjati put, ponavljam, jednu mirnu politiku, ali pametnu politiku, i nadam se da će tako nastaviti i da ćemo svi živeti u što boljim uslovima nadalje. Ja se svima vam zahvaljujem na pažnji i vidimo se sledećem prilikom.